Srbi sa Kosova su i ove godine morali van svojih sredina da idu na birališta i da se upute put centralne Srbije. Kako su glasali, šta nam govore rezultati ovih izbora i na koji način će oni uticati na dijalog Beograda i Prištine, ali isto tako i na život Srba na Kosovu. To su neke od tema o kojima razgovaram sa Miodragom Marinkovićem iz nevladine organizacije KAZA. Hvala što govorite za podcast Alternativne. Dakle, eto, negde sam najavila delimično o čemu ćemo razgovarati, da se fokusiramo na to šta nam donose rezultati ovih izbora. Da počnemo od toga. Dakle, Srbi sa Kosova su i ove godine morali da idu van svojih sredina, dakle, išli su put centralne Srbije, neki proveli i sate kako bi otišli na glasanje. Da li se očekivalo nešto drugačije na ovim izborima, da će možda ipak glasati ili je kraj glasanju na severu Kosova i uopšte u srpskim sredinama na Kosovu na srpskim izborima? Pa, pre svega dobroveče vašim gledalcima. To da li ćemo mi glasati na severu, to u stvari sve zavisi od trenutnoj situaciji, sve zavisi od stava Prištine, a u Prištini stoji jedan jako tvrdoglavi političar koji na sve načine pokušava da eradicira prisustvo Srbije na severu i na Kosovu generalno, tako da ta politika neminovno dovodi do ovakvih situacija da mi za neke stvari koje su ranije bile normalne u prethodnim vladama, koje su vodili čak i vojni čelnici albanske zajednice, da sada moramo da idemo u Srbiju da glasamo. To će da se nastavi sve dokle god je u Prištini neko ko je rezistentan na međunarodne pritiske, pošto da podsjetim, međunarodna zajednica Evropska unija tražila da se omogući Srbima da glasaju na severu Kosova i u svojim sredinama. Sad, ono što kosovski premijer Aljbin Kurti u svojim izjavama pokazuje jeste da on želi da dokaže suverenitet, pa kaže može da se glasa, ali kao što glasaju Srbi u inostranstvu, odnosno u konzularnim predstavništvima. Kako na to gledate? Pa, gledam na to, znači, oni se bore za ono, svako se bori za ono što nema. Aljbin Kurti i albanska zajednica trenutno nema državotvornost u međunarodnoj zajednici, ili je to upitna stvar. Nema 5 zemalja Evropske unije ne priznaju to, veliki broj zemalja u tog širom sveta ne priznaje tu nezavisnost, oni nisu u Ujedinjenim nacijama i tako dalje, tako da oni na ovaj način pokušavaju da nadomeste tu neku međunarodnu potvrdu svoje državnosti i nadomešćavaju se jednom jako krutom primenom zakona prema Srbima na severu Kosova, ali ako bi da arbitrarna i selektivna primenjuju one članove zakona koji im idu u korist, a one koji su tu da štite prava srpske zajednice zanemaruju. Tako da je to deo tog procesa, tako bih odgovorio na to. Sad, ono što su poruke iz Beograda, predsjednik je i pre samih izbora rekao da on će samo od Kvinte verovatno biti saopštenje, da oni ništa neće učiniti, a da li je Beograd, tako je na kraju i bilo, ali da li je Beograd mogao više da uradi osim od tih par izjava koje smo čuli od predsjednika Vučića, ili je trebalo možda više da insistira, ili je insistirao, a mi možda nismo u javnosti sa tim upoznati? Pa možda pre 24. septembra, možda je tada bilo više poluga u rukama Beograda da se međunarodnim pritiskom postigne neki rezultat. Međutim, posle onoga što se dogodilo u Banjskoj, Beograd je u jednoj jako užasnoj pasivi. Mi u stvari ne vidimo politiku prema Kosovu, tako da je u toj situaciji bilo stvarno nemoguće očekivati da će nešto da se učini u tom smislu, a čak ja verujem da je Beograd i simulirao tu želju da se glasa na Kosovu, jer ono što se događalo na izbornim mestima pokazuje da su oni imali mogućnosti za te manipulacije kojima su skloni i koje su u stvari sistemske manipulacije na ovaj način, putem glasanja kosovskih Srba u Srbiji, jer su imali način da i motivišu, to jest nateraju ljude da glasaju, ali su tako imali punu kontrolu u izbornom procesu, što ne bi bio slučaj da je to na Kosovu, jer u tom slučaju bi to OEBS radio. Tako da mislim da nisu mogli, ali nisu ni hteli. Šta nam govore zapravo rezultati? Dakle, Srbi na Kosovu koji su glasali, da krenemo prvo od tih rezultata, mada to su rezultati na celom, dakle, Srpska napredna stranka je ponovo osvojila većinu. Šta nam ti rezultati govore? Jel nam oni govore da su građani
zadovoljni politikom Beograda prema Kosovu, jel nam govori nešto drugo, da li, opet izlaznost, kažem, je bila od nekih 90 i nešto hiljada glasača, nešto preko 20.000 je glasalo, ali šta nam govore ti rezultati? Znate kako, statistika, postoji ona izreka, postoji laž, postoji prokleta laž i postoji statistika. Nama statistika u stvari ne može puno toga reći. Mi smo imali, na primjer, nekoliko stvari se tu mogu izvući. Srpska lista je na lokalnim izborima, a to je u stvari ogranak Napredne stranke i opet se glasa za Vučića, je dobijala do 90 nešto procenata. Sada je 70 nešto procenata. Oni koji su izašli. Mi znači govorimo o tome da ako se tako kruto tumači statistika, da je podrška Vučiću u padu na Kosovu, bez obzira što su oni dobili. Oni su dobili negde 70%, koliko mi se čini. Znači, to je u padu. Drugo, ako pogledate da je 30.000 ljudi izašlo, ne 24.000 ili tako nešto ljudi izašlo, od 96.000 upisanih, a od tih 24.000 70% čini, recimo, negde 15.000, znači mi govorimo ovde da je od 96.000 Srba 15.000 njih glasalo za Vučića. Znači, mi ovde vidimo neke početke, neki nukleus nezadovoljstva prema politici Beograda, koje se sada manifestuje u tom izbornom procesu. Ipak, očigledno je, s obzirom na to, dakle, mi imamo neke i proteste i protivljenje rezultatima izbora kada je u pitanju Beograd, kada je u pitanju parlament, sastav parlamenta je jasan, Srpska napredna stranka će imati ovoga puta 129 mandata u parlamentu, vidjet ćemo kako će izgledati, dakle, rokovi, još ima vremena i za konstituisanje Skupštine i za formiranje vlade. Kako će ta politika Beograda prema Kosovu izgledati, da li se kreće u primenu ono što se u Beogradu često zove francusko-nemački plan, u stvari to je evropski sporazum i aneks iz Ohrida. Šta možemo očekivati? Pa, vidite, ako imamo kontinuitet vlasti u Srbiji, imat ćemo i kontinuitet politike prema Kosovu, a u stvari ja bi to nazvao nepostojanje politike, jer to je nešto što u zadnje vreme mi vidimo jednu jako pasivnu, reaktivnu politiku, reakciju na ono što Kurti proaktivno radi ovde, neke potpuno bez reakcije, bez mogućnosti da se nešto promene na terenu. Tu se ništa neće menjati. Ono što u stvari nagoveštava da će se posle ovih izbora nešto dogoditi su dve stvari. Prvo, tajming ovih izbora, on je došao u jednom periodu kada zbog praznika i generalno zbog tradicije praznika, tako to evropska i američka diplomatija se stišavaju. On je u tom periodu došao, znači mi već u januaru, oni će pokrenuti i mi već u januaru ulazimo u jedan novi ciklus u kome se prepostavlja da će doći do jačih pritisaka i na Beograd i na Prištinu da dođu do rešenja koje će značiti prihvatanje francusko-evropskog plana. Pa zapravo on je već prihvaćen, zar ne? On jeste prihvaćen, ali govorimo... Jer iz evropske administracije kažu da je on obavezujući, da iako imamo tu igru priče o potpisima, jer potpisan nije potpisan, ali je rečeno... Nije pitanje o potpisu, pitanje je prihvatanje implementacijonog plana, to je takozvane sekvenci u primjeni, zato što smo u ovom trenutku stali do primjene izgrada nacrta statuta u Prištini i mislim da će se sada krenuti, postoje neke naznake, do mene dolaze neke naznake da će uskoro Priština da usvoji predlog nacrta statuta Evropske unije o zajednici srpskih opština i onda će lopta biti u dvorištu Beograda i to su oni bolni kompromisi o kojima Vučić govori, koje stalno najavljuje, a to znači da će bez obzira na nepostojanje potpisa i bez obzira na činjenicu da Srbija neće biti primorana da formalno prizna Kosovo, da ćemo u realnosti imati neke elemente priznavanja nekih atributa državnosti Kosova, poput pasoša, poput ličnih karata i tako dalje. Nešto što se... A koja je tu razlika, recimo, oko pasoša, ličnih dokumenta, koja je tu razlika? Već u Srbiji mogu da se koriste, odnosno, može se putovati sa kosovskim dokumentima, može se leteti iz Beograda sa kosovskim pasošem. Koji to nivo priznavanja dokumenta očekuje? Pa ne samo to, nego postoji čitav niz atributa
državnosti koje će Srbija sada moći, koje će Srbija sada morati da prizna. Teško je govoriti šta je ono što je u Beogradu najemotivnije u ovom trenutku, a pretpostavljam da će to biti neki od elementi koje narod, to jest javnost može da prepozna kao tribut državnosti. Članstvo u međunarodnim organizacijama, oko toga se najviše... Takve neke stvari. A inače, ono što mi govori da se sprema nešto na veliko, jeste da u stvari mi smo videli da i ovi izbori koji su se dogodili na severu Kosova su bili sistematska prevara, koja je dugo unapred organizovana na svim nivoima, svim sredstvima, je prekrajana izborna volja građana Srbije i ono što sada vidimo jeste čestitke iz Vašingtona, bez osude toga, i vidimo neke jako bojažljive primedbe koje dolaze ne iz Evropskog parlamenta, on u stvari nije deo sistema donošenja odluka u Briselu, već iz Evropske komisije i saveta ministra. Jako bojažljive. U stvari, ono što se meni čini jeste ajde da budem potpuno kolokvijalan, Vučiću je sve oprošteno što je uradio na ovim izborima, ukoliko on donese nešto što je u interesu Evropske unije i međunarodne zajednice. Pitanje šta je to, a mi svi dobro znamo šta je to jeste puna saradnja u primjeni evropskog plana za Kosovo. Tako da, to je nešto što možemo da očekujemo. Inače, vrlo je, ako govorimo samo o tim izborima u Srbiji, vrlo je indikativno da su Sjedinjene Američke Države nisu osudile, nisu ni reagovale, niti pomenule sve malverzacije na koje i međunarodni predstavnici... Međunarodni posmatrači su ukazali da je dominantan u kampanji bio predsjednik Srbije, da nije bilo fair, dakle, predstavljanja u medijima koji imaju nacionalnu frekvenciju, da su oni takođe zabeležili brojne, dakle, nepravilnosti. Mislite da nije bio dovoljno kritičan taj izveštaj ODIHR-a? Ne samo to, ne govorimo o izveštaju ODIHR-a, to je jedna posmatračka misija koja će dati svoje mišljenje. Pitanje je šta će evropske diplomatije raditi po tome. Mi smo videli da Evropska unija ćuti, mi smo imali čak i Blčeka koji govori da je to bio jedan strukturan i demokratski proces u kojima ono što se dešavalo nije imalo uticaja na krajnji ishod, i imamo Sjedinjene Američke Države koje ćute. S druge strane imamo evropske parlamentarce, posmatračku misiju koja naravno govori o tim stvarima, ali opet dok oni koji donose odluke ne reaguju po tim preporukama, mi nećemo imati nikakvu kaznu za ono što se dogodilo u Srbiji. A ja sam samo u pripremi emisije, pripremu za ovu emisiju, ja sam nalistao, i to bih pročitao, napravio sam listu svega onog što se događalo, tako da je to u stvari jako indikativno. Znači, u ovim izborima imali smo pre svega zloupotrebu funkcije predsjednika. Vi znate o čemu se govori tu, da se on svrstao kao predsjednik svih građana, on se svrstao jednoj političkoj opciji i bio je jako kritičan prema drugoj. Imali smo funkcionersku kampanju, imali smo privilegijani pristup financijama, imali smo privilegijani tretman u medijima, imali smo kupovinu glasova, ucenjivanje glasača, imali smo izborni inženjering sa ljudima iz Bosne i donekle iz Kosova, imali smo neažurne biračke spiskove koji nisu ažurene kako bi se jedan određeni broj glasova mogao falsifikovati, imali smo kršenje izborne tišine, imali smo prevlast u Republičkoj komisiji, mnogo toga. I ja postavljam pitanje kako zemlja poput Sjedinjenih Američkih Država, koja sebe naziva bastionom demokratije, može da izda onako saopštenje kome se ne osuđuje ovako nešto. Ono što sa jedne strane, čuli smo i vi ste spomenuli tu izjavu predsjednika koji kaže čekaju nas teški kompromisi, građani na Kosovu i Metohiji su podržali Srpsku naprednu stranku, ali s druge strane njegove najčešće poruke su da on hoće da kupi vreme, često se koristila reč vrdanje, da se sakrijemo ispod kamena. Dakle, bukvalno je negde svojim porukama ukazivao na to da želi da kupi vreme, pretpostavljamo, je li tako, dok dođe taj ciklus američkih, evropskih izbora. Sad, da li tu u tome možda ipak, recimo to što kažete vi na Sjedinjene Američke Države, da oni očekuju da će biti primenjen sporazum, da li ipak očekujete da oni budu izigrani, da tako kažem? To je vrlo teško pitanje. Tu ima nekoliko stvari. Pre svega, ne bih ja tražio, ako mi tražimo logiku, konzistentnost i
zaključke iz onoga što predsjednik Vučić govori u javnosti, mislim da smo prevareni. Zato što su njegovi nastupi u javnosti nešto što se ne treba uzimati kao potpuno istinito, kao potpuno ozbiljno, jer on u stvari u javnosti balansira između dve pretnje po njegovu vlast. Jedna je na zapadu, to su te sile koje ga pritiskuju, a druga je njegova jako proruska i antizapadno biračko telo. Tako da on u stvari tim izjavama balansira iz njegovih izjava, u nekom trenutku možete čuti to što ste rekli, imamo teške odluke su pre nama, u drugim situacijama možemo vidjeti da se u stvari to vrda i da se čekaju ti izbori u Americi. Ja stvarno mislim da jeste jedan od faktora na koji se računa mogućnost da u novembru imamo smenu vlasti u Sjedinjenim Američkim Državama. Ja da vas podsjetim i sredinom godine, ili mislim u septembru, imamo i izbore u Evropskoj uniji. Ali oni neće imati toliki uticaj na ovo koliko bi eventualno imala smena predsjedničke vlasti u Sjedinjenim Američkim Državama. Ukoliko bi došao Donald Trump. Jer Donald Trump se pokazao kao neko ko je otvoren za ta neka nekonvencionalna rešenja, kakva je bila podela, a meni se čini da u ovom trenutku, bez obzira što taj plan nije uspeo, da je to u stvari jedina validna opcija sa kojom Beograd računa kao mogućnost da nešto izvuče iz ovog pitanja Kosova. Sve drugo je u stvari ovo što se događa jedan potpuni poraz. Sad, ono što svakako imamo, to je da ga nazovemo briselsko-ohridski sporazum i u kontekstu ovih izbora interesantno je da smo imali, dakle, ako mogu tako paušalno da ocenim, da Kosovo i nije bilo toliko tema u kampanji koliko bi se očekivalo, posebno zbog praktično 2 godine tenzija na Kosovu i da su to držale više desno orijentisane stranke, da je, da kažem, proevropske, kada govorimo o opoziciji, nisu toliko tu temu imale u kampanji i zanimljivo je da upravo te stranke koje su desno orijentisane, koje su se protivile tom sporazumu, nisu ušle u parlament. Da li ćemo mi sad imati i na koji način kritiku i diskusiju o tom sporazumu i na koji način možemo očekivati uopšte diskusiju u parlamentu o toj temi? Vidite ovako, parlament već dugi niz godina nije forum na kome se diskutuje na jedan demokratski normalan način. Diskutuje se po agendi koju kreira Srpska napredna stranka, na način koji kreira Srpska napredna stranka, tako da ja ne očekujem da ni u ovom sazivu, a možemo govoriti o tome da li bi bilo pametno da se prihvate ti mandati pod ovim uslovima sa ovakvom izbornom krađom, ne očekujem da mi imamo jednu raspravu u parlamentu, a drugo, postoji ta tendencija potpunog banalizovanja institucija u Republici Srbiji, da se odluke donose od strane jednog čoveka, da su institucije jedan dekor kojima se potvrđuje ono što traži jedan čovek. Tako da ne mislim ja da će ta rasprava da se odvija u parlamentu, ali svakako u javnosti. Ali ono što jeste indikativno jeste da su one stranke koje su bile na toj poziciji, tvrdoj poziciji kritike prema Briselskom sporazumu izgubile veliki broj glasača. Meni je to jako čudno, pošto mi imamo istraživanja koje govore o tome da priznavanje Kosova ne podržava 80% stanovnika u Srbiji, ali mislim da je Vučić jako uspešno tu temu izbacio iz tog izbornog dijaloga. Prozapadna opozicija nije odgovarala, zato što prozapadna opozicija, bez obzira na razlike unutar te široke koalicije, podeljeni su stavovi praktično. Ali jesu na stavu, prevladava stav da oni se neće protiviti francusko-nemačkom planu. Tako da se pokazuje da su u stvari, da ono što se dogodilo jeste da, a ja opet verujem da je to neka vrsta izbornog inženjeringa, da smo mi imali neku vrstu direktive, da se neku vrstu napora, sistemskog napora, da se one stranke koje se protive tom planu stave u drugi plan i ne uđu u parlament. Osim Nade koja je uspela na neki način da se održi na tom nivou. U svakom slučaju, glavni pregovarač je, tu sad govorimo o diskusiji u javnom prostoru, glavni pregovarač u Briselu je svakako predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i to ste i rekli,
sledeći korak bi trebalo da bude korak ka osnivanju zajednice srpskih opština. Još uvijek čekamo ishod šta će biti sa tim statutom, da li će obe strane prihvatiti, šta mogu da očekuju Srbi sa Kosova, dakle, nakon ovih izbora, ako bi vas neko pitao šta je sledeći korak onog trenutka kad bude uspostavljena vlada i kad se bude uspostavljena vlast, šta bi mogao biti prvi korak i šta bi to bilo što bi se odrazilo na njihov život? Pa nekako mi se čini da sam već odgovorio na to pitanje. Imamo kontinuitet vlade, imat ćemo kontinuitet haosa na severu. Nedostatak aktivnog pristupa, nedostatak politike koja donosi rezultate u zaštiti srpskih interesa, tako ja to vidim. Ono što prepostavljam da će biti prvi potez jeste, u stvari bit će neka vrsta pritiska ka Prištini da se prihvati statut zajednice srpskih opština i onda ćemo imati hvalosprave u Beogradu kako bi se javnost pripremila na neke ustupke. Ono što isto tako vidim u ovom trenutku jeste da postoji neki napor i to je stvarno, ja sam kritičar Beograda kada za to ima razloga, ali ono što vidim sada jeste nešto što se mora pohvaliti, da tako kažem, jeste postoji neki napor da se reši ova kriza vezana za gradonačelnike i da se pokrene postupak bez čekanja Kurtija da on natera svoje gradonačelnike da daju ostavku, to se nikad neće dogoditi i vidim da postoji neka vrsta pripreme za jedan proces koji će dovesti do toga da se ovi gradonačelnici smene i da se postave gradonačelnici koji imaju neku vrstu legitimnosti na severu. Odnosno da se održe novi izbori po zakonima Kosova. I to je po meni prvi korak Beograda po ne po osnivanju vlade. Ja mislim da će Vučić da osniva vladu koristeći sve zakonske rokove, to je 45 dana plus 90, da mi vladu nećemo još dugo vremena imati, ali to je, mislim, prvi korak u sledećoj godini, kad se završe praznici i kada se sve te diplomate vrate na posao i ponovo se mi vratimo u našu tužnu realnost. Da li sada uopšte, da li može da bude, da li uopšte prepreka formiranja vlade predsjedniku Srbije da pregovara, koji praktično niti je učestvovao u izborima, niti je to išta njega remetilo, jer on je jednostavno predsjednik i ti procesi ne utiču na njega. Nije bio deo izbornog procesa, osim što je želeo očigledno da bude da da ime. Da, to bi bila prepreka u demokratskoj državi u kojoj postoji vladavina prava. Ali moramo da se složimo i postoje puno naznaka da Srbija nije demokratska država u kojoj je pravo nešto čime se vode institucije, jer se u stvari interes i primat se daje interesima jedne grupe ljudi koja vlada tom zemljom. Tako da ne očekujem da se takav stav promeni. To je neka vrsta centralizacije moći koja je sada u stvari ne samo stil vladanja, nego u stvari nužnost. Jer smo mi videli da je silno kompromitovanje njegovih prijatelja, članova partije u tim nekim lokalnim aferama dovelo do pada podrške Srpskoj naprednoj stranci, tako da su one morali da rade rebrendiranje i mi smo imali Vučića, ljudi koji su odlazili u Surdulici, u nekom selu pored Surdulice na glasanje, imali su utisak da se Vučić kandiduje za njihovog predsjednika njihove opštine ili mesne zajednice, zato što tako je napravljena ta lista. Ništa ne očekujem, nikakve promene u ovom smislu. Ono što jeste u ovom trenutku, postoje nekoliko stvari. Pre svega u ovom trenutku je jako važno da vidimo šta će opozicija u Srbiji da uradi. Po meni ne bi trebalo da pristane na ovakvu vrstu izbornog procesa i da uđe u parlament ili pre svega u Skupštinu opštine, to je Beogradski parlament. Grada Beograda. Jer bi to značilo da pristaju na ovakav način. Ako se sada Vi smatrate da ne bi trebalo da pristanu ni kada je u pitanju parlament? Pa da, mislim da je to jedan način da se dovede do nove krize institucija. Mislim, ostavljam to njima. Oni su se borili za vlast i na njima je odgovornost da oni donesu te odluke kojima će nadomestiti sve ovo što se događalo i predstaviti neku vrstu aktivne politike. Jer njima su građani dali glasove. I ja sam siguran, bez obzira što se sada govori o tome da je to veliki poraz, ali u stvari ovde vidim neke trendove koji su pozitivni u ovome što se dogodilo. Pre svega vidimo da politika udruživanja političke partije funkcioniše.
Znači, ta grupacija, podsjetite me kako se zove. Srbija protiv nasilja, je dobila ako se saberu ti rezultati, da, oni su dobili veći broj mandata nego što je to bio kad se saberu mandati tih stranaka pre, To su značajni procenti. Dobila je više i Srpska napredna stranka, ali i ta grupa stranaka koje... Naravno, oni su dobili, to su značajni procenti na kojima se može graditi budući uspeh. Drugo, one partije koje na desnici je to nedostajalo i tu su se posvađali u jednom trenutku kada je trebalo da ta šira grupacija se obaveže da neće ulaziti u koaliciju sa Vučićem. To se dogodilo kada je muž ove gospođe iz Zavetnika, ja ih zovem Zavernici, ali Zavetnika, upao na tu sednicu, verovatno posle poziva koji je došao iz vlade Srbije, i prekinuo tu sednicu i oni su kažnjeni. Tako da je postojao taj neki sinergijski efekat, istinski sinergijski efekat i na desnici. Ja mislim da bi oni mogli doći do nekih 15, 16, 17% i već bismo imali potpuno drugačiju situaciju na nivou Srbije, jer Vučić u tom situaciji ne bi bio u mogućnosti da formira samostalnu vladu. I samo još jednu stvar, građani nisu uspeli da kazne Srpsku naprednu stranku zbog silnih izbornih prevara, ali su kaznili sve one koji su flertovali sa Srpskom naprednom strankom. Kaznili su SPS koji je pao na 6%, kaznili su Zavetnike i Obradovića, koji su zajedno dobili manje nego što su samostalno dobijali, i kaznili su ovu jako čudnu prozapadnu inicijativu koju je predvodio Basara. Mislim da je Basara bio njen deo, Srbija na zapadu ili tako nešto. Svi su oni flertovali sa Vučićem i tu se pokazalo da narod u stvari ne želi da daje podršku njima. Sad da se vratimo na ono što je politika prema Kosovu i prema Srbima sa Kosova. Očigledno da smatrate da postoji nezadovoljstvo građana politikom Beograda prema Kosovu, dakle pre svega Srba na Kosovu. Šta je ono što bi bila važna pitanja koje bi trebalo prioritetno da se reše, pre svega građana na severu Kosova koji su već konstantno u nekim krizama? U ovoj situaciji ono što je neophodno ljudima jesu dve stvari po meni. Jeste da im se da neka vrsta optimizma da dolaze bolji dani, a toga nema. I ono što je drugo potrebno jeste da se na neki način iskontroliše ova samovolja i pravni diktat Kurtija na severu Kosova, jer on pogađa ljude. U normalnoj situaciji takve stvari se događaju u buffer zoni, gde između građana i policije, vlade Kosova stoje lokalni politički predstavnici. I oni su ti, pošto su se kandidovali, imaju obavezu da oni na sebe primaju apsorbu i sav taj pritisak, kako građani ne bi morali da se bave tim stvarima, ne bi morali da budu izložene tim jako teškim situacijama, a to je upravo ono što se događa, jer mi smo imali jednu jako nesmotrenu amatersku odluku za koju ja i dalje nema objašnjenja, da se na onaj način izađe institucije, da se povuku, da se napusti policija, da se napusti sud. I sve to bilo zbog tablica, onda smo videli da se tablice, na kraju smo svi uzeli tablice RKS, to jest one koje je Kurti tražio, a jako mi je indikativno, možda bi time završio, jako mi je indikativno ponašanje Beograda u toj situaciji. Meni to liči kao kada malo dete slomi neku vazu, pa ga onda pitaš ko je to uradio, on se okrene, ne želi da priča o tome i menja temu, ili tako nešto. Tako se Beograd ponašao, nije bilo nikakve instrukcije šta raditi, nikakve podrške narodu, sve one poruke, nema predaje, Kosovo je Srbije, ili tako dalje, sve su stavljene ispod stola, sve zarad toga da se na ovom izbornom ciklusu ne bi razgovaralo o tim porazima koji su dolazili jedan za drugim u zadnjih godinu dana i da se održi privid onoga na čemu Vučić baštini svoju politiku prema jednom delu birača, to jeste da je on patriota i da na Kosovu, da prema Kosovu ima patriotsku politiku, što mislim da je očigledno da nije slučaj. Ono što Beograd radi, što Vučić radi, jeste čuva svoju vlast i učiniti sve što je potrebno da bi je sačuvao, uključujući i formalno priznavanje
priznavanje Kosova. Ne govorim de jure, nego govorim de facto priznanje Kosova. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Bio je evo Miodrag Marinković u podcastu Alternativne. Analizirali smo izbore koji su održani 17. decembra i kako će oni uticati na život Srba na Kosovu, ali isto tako i na dijalog Beograda i Prištine.